Lepo vreme izmamilo je ljude na ulice Stare Pazove poslednjeg pijačnog četvrtka u 2023. godini. Svode se računi, sumiraju se utisci, kuju se planovi za narednu godinu. Tako je i kod prodavaca koji godinama izlažu na tezgama zelene pijace i nude najkvalitetnije proizvode svojim sugrađanima. Svakako su zadovoljni posećenošću, a različiti su odgovori kad je u pitanju prodaja. Moram priznati da je bila malo bolje u odnosu na prošlu godinu, tako da je to zadovoljni smo, naravno uvek može bolje, nadamo se da će sledeća biti još bolje. Vi radite zajedno, evo kako si ti zadovoljna, kako je tvoje mišljenje? Mi smo sestre, radimo zajedno već 8 godina, tako da zadovoljni smo, što kaže sestra, uvek može bolje. Zadovoljna sam, bilo je prvo, dolaze ljudi, kupuju od oni malo ove markete, pa onda se uvere da to nije baš tako kvalitetno i nije toliko sveže kao što je ovo kod mene. Kakva vam je bila ova godina, ste zadovoljni? Fantastično, fantastično. Kao nikad do sada. Stvarno? Da. Kako je bila prethodno? Pa bila je dobra, ali nije kao ovo. Nekako osrednja. Malo smo imali u početku, malo je teže. Prodaja išla u proleto su jabuke koje smo vadili s hladnjača za izvoz, išle su malo teže, ali opet smo se... A šta mislite, zbog čega? Pa vjerovatno zbog ukrajinskog rata, obično izvozili smo za Rusiju, pa ukrajinski rat je poremetio tu prodaju. Cela godina, pa onako, da kažem, solidna, nije nešto previše ko što je bilo do sad ranijih godina. Ali šta mislite, zbog čega? Pa mislim da je velika konkurencija, ima dosta i marketa, ima manje su cene po marketima. Jeste podizali vi konkretno cijene? Ne, kako je od proleto s 1000 dinara, tako je i sad. Kupci su ovu godinu ocenili također raznoliko, svako prema svom džepu, ali u jednom su se svi složili. Četvrtak nije četvrtak bez pijace. Jeste dolazili redovno na pijacu? Da, jesam. I kako ste bili zadovoljni cenama? Prezadovoljna sa pazovačkom pijacom i skoro svake nedelje, svaku četvrtka dođem. Kakva vam je bila ova godina? Divna. Divna. Jeste išli redovno na pijacu? Da, obavezno, naravno. Svaki četvrtak. Nisu baš da kažeš da su povoljne, ali šta da se radi? Šta najviše kupujete? Povrće. Evo, sad idem da vidim malo slanine i to, ali sve je skupo. Meni cijene su tako pristupačne, kako cijene rastu, tako penzije rastu i meni je dobro. Mislim, ne mogu se potužiti, ima ljudi kojima nije. Pijaca je uvek bila i bit će mesto dobrih susreta, priča i pozitivne atmosfere. Sigurno će i u 2024. Ostati omiljena lokacija svim Staropazovčanima.